Neće im biti dodeljivano ordenje, ali bi građani na dobro poznatoj adresi u buduće mogli da vide recimo pečat kneza Strojmira, insigniju kralja Petra I. Karađorđevića ili neku od ustaničkih zastava. Pobednik predsjedničkih izbora najavio je da bi država mogla da se povuče sa Andrićevog venca i kulturi vrati njeno. Vučić od te ideje nije odustao, samo ne zna da li Palata Srbije ispunjava sve uslove za njegov boravak tamo. I meni je potrebno, čini mi se, možda i nešto manje prostora, ali šta treba kancelarija, obično možete pišete, ništa više. Ništa više, ako može ovde, super, ako ne na nekom drugom mestu. Ali to je pitanje sad, da li možete odmah ili u 6 meseci, jer to sad službe i procedure i čuda razno, ali svakako je to ideja. Posao preseljenja kabineta šefa države u rukama je Uprave za zajedničke poslove republičkih organa. Pitanje je koje bi kancelarije u Palati Srbija bile odgovarajuće za predsednika države i koliko je vremena i novca potrebno da se one takvoj nameni prilagode. Uprava ne raspolaže zahtevom za postupanje u vezi sa preseljenjem ili načinom korišćenja prostorija u Palati Srbija. Obim poslova i rokovi biće poznati kada zahtev stigne. Predsednik države inače koristi prostorije u centralnom delu palate za protokolarne i druge aktivnosti. Nijedan od velikih muzeja u Beogradu nije konkretno obavešten da će mu Andrićev venac biti nova stalna adresa. Kultura se, kažu, sama ne nameće, ali svaki muzej bio bi itekako spreman da iskoristi takav poklon. U Komšiluku, u Istorijskom muzeju Srbije, kažu, bilo bi samo dobro da se u sadašnju zgradu predsedništvene useli više institucija, već da bude dodeljena jednom, bilo kojem muzeju. Mislim da bi u toj zgradi mogli da napravimo jednu fantastičnu postavku srpske državnosti. Ako je to možda moment u kome možemo da budemo prepoznati kao muzej koji bi mogao da dobije ovaj objekat, mi bismo bili presrećni. Znate, mi postojimo 54 godine, 54 godine nemamo svoju konkretnu adresu. Zgrada Novog dvora dinastije Karađorđević sazidana je početkom prošlog veka. U njoj su već bili muzej kneza Pavla, uoči i za vreme Drugog svjetskog rata, a kasnije i muzej umetnosti. U taj spomenik kulture država se uselila 1953. godine i još se nije selila.